Sagrađena 1946. godine, zgrada Ustanove kulture Remezijana, stecište svih dešavanja u oblasti kulture u Beloj Palanci, ovih dana dobija novi izgled. Ovo su prvi obimniji radovi od rekonstrukcije 1974. godine. Saniran je krov, u toku je uređenje unutrašnjosti zgrade. Mi smo prošle godine, stvari pretprošle, krenuli sa prvim jednim projektom koje je finansirao Ministarstvo kulture. Prošle godine smo dobili za ovo trenutno sada što se radi, znači radi se kroz dva projekta i kroz dve podrške, naravno sve to uz određeno učešće i lokalne samouprave. Jedan je program EUPRO, s kojim opština Bela Palanka sarađuje odlično i prethodni evropski progres, sada EUPRO, SWISPRO, Norveška, zva sve sto programi koji su izašli iz evropskog progresa i koji su dali dobre rezultate, odnosno dosta ulaganja na teritoriji naše opštine. Jedan deo tog programa se finansira, znači oko same rekonstrukcije ove zgrade Centra za kulturu, zamena instalacija, ventilacija, deo novog sistema za grejanje, fasade, krova i sve onoga što je bio veliki problem u prethodnih nekoliko godina. Vrednost ovih radova je oko 110.000 evra. Opština Bela Palanka sufinansira projekat sa 20.000 evra. Sredstva za rekonstrukciju podova i sedišta u velikoj sali obezbedilo je Ministarstvo kulture. Radove realizuje grupa izvođača na čelu sa nosiocem posla Winners DOO iz Niša. Miljković očekuje da ovi radovi budu završeni za oko mesec dana. Dodaje, lokalna samouprava priprema projekte za dalje uređenje ove zgrade. Uradili smo i projekat energetske efikasnosti, on se tiče znači ispunjavanja određenih standarda za energetsku efikasnost, znači izolacije same zgrade i tim projektom ćemo konkurisati kod nadležnih ministarstva i nas da ćemo iduće godine dobiti podršku i za taj deo projekta. Naravno, ostaje nam tu i deo projekta koji imamo za kompletno uređenje scene i te scenske mehanizacije koje je potrebno za neko normalno i dobro funkcionisanje same scene i završetak tog grejanja. Negde otprilike sva ta tri projekta su negde vrednosti preko 200.000 eura. Mi ćemo jedan deo konkuristi kod Ministarstva kulture, drugi deo takođe očekujem jedan novi poziv programa EUPRO, jedan treći deo kroz Ministarstvo energetike i rudarstva. Nada se da će sve to biti završeno naredne godine. Potpuno rekonstruisana zgrada ove ustanove omogućiće bolje uslove za decu i mlade, polaznike brojnih sekcija, ali i ponovno pokretanje organizovanja festivala omladinskih scena.